Moram prvo da napomenem da je u toku postupak izbora najpovoljnijeg ponuđača za izgradnju same tribine. Dakle, očekujemo negde 15. juna da ćemo imati izvođača radova i da ćemo početi sa izgradnjom tribine. U toku su radovi u unutrašnjosti zgrade kako bi zadovoljili uslove koje je Fudbalski savez zahtevao od Fudbalskog kluba Mačva. Dakle, reč je o izgradnji slačionica i sanitarnih čvorova i svih onih neophodnih uslova koji su definisani pravilnikom Fudbalskog saveza kako bi se ispunili uslovi da se Fudbalski klub Mačva utakmice odigrava na svom terenu. Dakle, mi ulažemo maksimalne napore kako bi završili, obzirom da je jako obimna dokumentacija i da su zahtevi zakona o javnim nabavkama jako obimni. Mi radimo sve i činimo sve kako bi stigli one rokove koje smo planirali i kako bi sačekali početak prvenstva, baš što se tiče infrastrukture, spremni. Izvođač radova je Trio Lux i reč je o radovima čiji je red veličine negde oko 2 miliona i 200 hiljada dinara.